Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da rešimo ovaj neodređeni integral koren iz 4 minus 2 kosinus x puta sinus x dx. Glavni problem ovde koji imamo prilikom ovog rešavanja je da imamo neki koren. E sad, unutar tog korena imamo komplikovanu situaciju, imamo 4 minus 2 kosinus x. Želimo to što više da pojednostavimo, mnogo bi dobro bilo kad bi se to što je unutar korena svelo na jedno slovo, na primer. Tako da, ajmo da probamo da uvedemo smenu, da to sve što se nalazi unutar korena postane jedno slovo, da imamo ovo 4 minus 2 kosinus x, da bude jednako t. To u suštini može da prođe, zato što kad uzmemo i kad nađemo izvod od ovoga, odnosno kad ovo diferenciramo, dobit ćemo vrlo jednostavne stvari. Znači sad kad krenemo sa diferenciranjem, četvorka je broj, izvod od broja, odnosno konstante je nula. Ovo minus 2 nam ostane i vadimo izvod od kosinus x, to je tablični, znači izvod od kosinus x je minus sinus x, dx, to treba da bude jednako dt. Drugim rečima, ovaj minus daće plus, znači imat ćemo da je 2 sinus x dx, ovde sam x zaboravio gore, treba da bude jednako dt. Mi ovde imamo sinus x dx, ajmo da vidimo odavde čemu nam je jednak sinus x dx. Sinus dx dx će biti jednako jednoj polovini dt, znači ovu gornju načinu smo podelili sa 2. E, znači sad, to nam je bila smena, ajmo da je upotrebimo, znači imat ćemo integral od koren iz, rekli smo da je ovo 4 minus 2 kosinus x, pisat ćemo umjesto njega slovo t, puta umjesto sinus x dx pišemo jedna polovina dt. I već ovom smenom imamo veoma, veoma pojednostavljen ovaj integral. Sad mogu ovu jednu polovinu da izbacim ispred integrala, ne utiče na integraciju, to će biti integral od koren iz t, možemo napišemo kao t na stepen jedne polovine pa dt, i sad rešavamo taj integral, znači to će biti jedna polovina, po formuli je to t na jednu polovinu plus 1 kroz jedna polovina plus 1 i plus neka konstanta c, znači to će dalje biti jednako jedna polovina puta t na 3 polovine kroz 3 polovine plus c, odnosno to će dalje biti jednako jedna polovina puta ove 3 polovine kad izbacimo, kad popnemo gore, postaće 2 trećine i ostaće nam t na 3 polovine plus c. Ovu dvojku i dvojku skratimo i dobijemo konačan rezultat da je to jedna trećina t na 3 polovine plus c. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, vežbajte zadatke sa smenama promenljive, pozdrav i sve najbolje.